Opa! Ćao, Marina. Šta ti radiš u ovom kraju, a? Tvoj kraj, a? Šta je, bre, bilo? Šta je? Šta misliš, na primjer, o tome da ja direktoru kažem kako me ti napadaš? Ti to meni pretiš? Naravno da ti pretim. Dakle, tebi ove fotografije. Malo sam kopao, znaš, po njenom računaru i našao sam fotografije. Sa mature. Brate, koji su to pričane? Šta pričaš? Prvo, nećeš da čuješ za decu i obaveze, a sad ti se odjednom budi očinski instinkt. Koga možeš da se setiš iz odeljenja? Pa Anastasije, nju ne moguće zaboraviti. Tako je, debela Anastasija. Istine i laži. Sutra u 21 na Prvoj.